Видишь, что орел? Шуя, идите. Прошу властничку. Мир сад, атаку. Мир сей. Презиме. Целна. Сретно Мирсо. Сретно Инота. Ale su kupili sigurno dobro je glas vraćanju Benito Brajković Inota Mario kaže idemo pred une do Drine idemo se nešto puno ali eto stojimo na spolaganju neće mi njuška izgleda neće mi njuška izgleda on ima gdje hoće Vladimir podiga na ruku i rekao da vidimo, hoćemo reći nešto šanse. Ništa. Hamza Alić, pozdravimo publiku Hamza Alića, našeg olimpijca, našeg predstavnika Bosne i Hercegovine u bacanju. Bude,